Dobar dan. Dobar dan. Ja vam naravno čestitam na pobedi. Mi smo ljuti, vi ste zadovoljni. Zahvala se. Mada mi smo ljuti nas prvi put. Ovo je treća ili četvrta utakmica u kojoj ima nečeg sumnjivog sa beogradskim timovima. Pa ja recimo predlažem da se Omladinska liga igra u krugu dvojke. Da ne putujete, već neka se igra sve u Beogradu, jer sve niške sudije pomažu Lokomotivi, Brodarcu, evo sada vama su malo pomogli i tako dalje. Ali to su bili detalji. Sve ukupno vidi se da imate dobar tim, na čemu vam čestitam. Hvala, evo moram odmah u početku da se ne složim sa vama. Odlično. Znači da se ne složim sa vama, kao što vi gledate to iz nekog vašeg ugla, tako i mi, beogradske ekipe, ne uključujući možda Zvezdu i Partizan, smatramo da smo negde, možda ne danas, ali u nekim ranijim slučajevima bili daleko oštećeni, da kažemo, od strane suđenja. I znači to vlada neka fama da svaka beogradska ekipa koja dolazi na neko gostovanje u unutrašnjosti Srbije, znači unapred se već zna da otprilike tu nema šta da traži. Znači kao što vi imate neke argumente da iznosite za sebe, tako i mi, da kažem, manji beogradski klubovi protiv Lokomotive, verovatno i Voždovca, imamo apsolutno pravo, čak smo i dobili potvrdu na nekim gostovanjima koje smo imali da suđenje nije ovaj... Znate šta je šteta? Što vi ja sad govorimo o sudijama. Jeste, to je velika šteta, a igrala su deca. Slažem se. I zadovoljni smo, videlo se da vi imate igru, da ste dobro selektirali ekipu, videli smo da ste u prvom poluvremenu bili slabi rival, da je Radnički imao šanse, drugo je bilo vaše, na kraju mogla da bude svakako, ali ono što je suština, Lokomotiva, Čukarički, Brodarac, recimo kada Radnički igra na polju, uvek su domaće sudije u onom pravom smislu. Ovde niške sudije sude 50-50 tvrdo svaki meč. A ja vam kažem, ja opet moram da se ne složim, jer mi, znači moje neko iskustvo, mi gde smo god igrali na strani, mi smo imali, da kažem, slabije suđenje. A danas? Danas je suđenje bilo korektno. Je li bio penal? Ja mislim da nije. Je li bio gol? Isto mislim da nije. Dobro. Vi ste dobili Zvezdu, rekao sam, Voždovac je jedan dobro organizovan klub. Imate dobre naslednike, da tako kažem, i dobro radite. To se vidi. I još da vam kažem, sve ukupno Voždovac je bolji tim od Radničkog. I to da vam kažem, ako će vam biti lakše. Ali šta će vam pomoć sudija? Pa, neće meni biti lakše, ali jel vi mislite da smo mi pomoć sudija s nečim zaslužili? Da smo mi to nešto... Ne, ne mislim. Ja ne mislim, ja stvarno ne mislim kao vi. Znači, ja ne vidim razloga zašto sudija ne bi svirao penal ako je on procenio da je penal. Isto i ja to mislim, ne vidim razloga. Ako on ima razloga... Možda je to prosto njegovo sudijsko uverenje. Ja se s njim slažem. Znači, ja nisam video da je faul bio u kaznenom prostoru. Znači, bio je pomoćni sudija, bio je sudija glavni, neko bi od njih dvojice signalizirao da je bio faul u 16 metara. Ja se ne slažete sa tamnom. Ponavljam, mislim, ko gubi ima pravo da se ljuti. Tako da je, ljuti, da. Ponavljam, štete, gledali smo dobru utakmicu. Slažem se, ali vi ste potencirali suđenje. Ja sam potencirao i imam pravo kao novinar da potenciram. Jeste. Šta? Ja imam s vama, ja isto imam pravo kao sagovornik, baš da se ne slažem. Sigurno, u ovom slučaju se ne slažem. Sigurno, odlično. O Radničkom mi kažete koji reč? Pa, korektna ekipa. Borbena, ne bi se složio s vama da je Radnički bio bolji prvo poluvreme, on jeste imao dve šanse, jednu šansu iz prekida, znači prekid je bio u pitanju. I dva puta oči u oči s golmanom? To je na kontru i polukontru. Oni nisu, ako gledamo i pričamo fudbalski, oni nisu imali nameru ni da pređu centar, oni su stajali ovde nisko negde u svojoj zoni. Ali su vam napravili šanse, vi niste šutnuli uopšte u prvo polovreme. Slažem se, ali nije, jeste, šansa da, ali šansa, ne možemo da kažemo, šansu smo napravili iz prekida i bili smo bolji, bili su bolji. Znači ja se s vama ne slažem u tom segmentu. Okej, a koliko ste puta šutnuli na gol? Pa imali smo neki posjed, nismo mogli da šutemo na gol, zato što je Radnički stajao sa 10 igrača ispred svojih 16 metara. Dobro, samo kako beše vaše ime i prezime? Aleksandar Linta. Ja vam čestitam i samo na prezvezdu ste dobili, što znači da vredite. I još jednom na kraju... Dobro, pobedili smo mi i neke druge klubove, ne samo zvezde. Dobro, sad posljednje kolo, zbog toga kažem. Čestitam i još jednom... Hvala, ne treba vam pomoć sudija. Ne treba, dobro ste tim. Ja mislim da je nismo ni imali. Dobro, čestitam i srećan put. Hvala, hvala.